I pozdrav svima i dobrodošli u video. Danas ću vam pokazati kako radi ovaj wallet. U pitanju je Bitbox 02 wallet. Mi smo inače radili recenziju davnih godina i prvu verziju ovog walleta. Stigao mi je sada novi na test i naravno stigle su mi dva, uvek tražim dva i oba će biti vaša. Tako da poklonit ću nekome od vas. Biće poseban giveaway video za 50.000 pretplatnika. Verovatno sledeće nedelje gde ćemo deliti ovo i Helium Miner 1, tako da pratite, subscribeujte se i to vam je to. Idemo da vidimo šta se sve ovde nalazi. Donao sam mi računar kako bi sve to snimili i hajde da vidimo. Dakle, vrlo jednostavno pakovanje, švajcarski proizvod, svi su ponosni na to kad je nešto švajcarski proizvod, jel te? Pa, tap, slide, hold, to su otprilike kontrole i ovo je wallet. Sad ćemo da vidimo šta sve tu dobijamo. Slonit ćemo malo sa strane. Dakle, evo ga sam wallet. Inače, on ovde dole i gore praktično ima dugmiće, ali se one ne vide i ne vidi se da ima display, a ima ga. To je vrlo, vrlo interesantno odrađeno. I imate ovde za karticu, SD karticu, mikro. I ovde ono možete da zakačite za ključeve ili šta već god. U pitanju USB-C konekcija, međutim ovde dolazi i adapter, tako da ste spremni. Tu je SD kartica, dakle dobijamo malu SD karticu, 8 GB, sasvim dovoljno. Što imamo dalje od opreme? Od opreme imamo kabel, standardno, što nam je isto potrebno. Ako ne možete baš da ubodete direktno recimo u računar, zgodno je da imamo kabel. To je super i ovde imamo adapter o kome sam pričao, dakle sa USB-C na USB-A, to nam je jako, jako bitno. Ima tu neke dokumentacije, sličice ko želi, Getting Started Guide i dobijate, naravno, ja sam ovo već kuće otvarao tako da mi je ostalo vjerojatno od kuće taj papirić, ali imate papirić gde možda sačuvate seed phrase, odnosno one reči kada želite da sačuvate wallet. Tako da, ovo je trenutno šta treba da radimo i idemo na sajt da mi sve ovo upalimo i da vidimo kako radi. Idemo sada do sajta, dakle sajt nije možda, kako ste mislili, recimo bitbox.com ili šta već, sajt je shiftcrypto.ch i onda možete da idete ovde na app i da skinete potrebnu aplikaciju. Za sada je dostupna za Windows, macOS, Linux i za Google Play, odnosno za Android telefone, tako da mi trenutno čekamo da se skine aplikacija. I evo nas, otvorili smo aplikaciju. E sad, dobra stvar je što ipak radi, pošto je ovo M1 Mac, pa sam bio u fazonu možda neće, ali super, radi. Ubacit ću sada ovde sam wallet u računar. Dakle, pošto imam ovde USB-C, ubacit ćemo naravno u USB-C port. I to bi trebalo da ga prepozna. Odlično, prepoznao ga je iz prve. Treba nam firmware, tako da idemo install firmware. Verovatno posle ovoga će nam tražiti da ubacimo i karticu. Par još komentara dok se ovo instalira. Meni se generalno sviđa ovaj wallet u smislu da je dosta jednostavniji za korišćenje nego recimo Ledger ili Trezor. U kom smislu? Pre svega ima mnogo manje funkcionalnosti, ali ko je recimo početnik, njemu to nije toliko bitno i možda će mu više prijati ovakva jednostavnost instalacije i svega. I vidjet ćete posle koliko je interfejs samog novčanika vrlo, vrlo, vrlo jednostavan. Tako da idemo da se instalira prvo. Inače, cena samog novčanika je nekih 120 eura. Što je onako možda po meni i malo mnogo, zato što konkurencija nudi malo više, a imate jeftinije opcije kao što je recimo SafePal, tako da uzmite to u obzir, ali ko voli švajcarsko, super je. E sada, završila nam se ona instalacija, kaže da tapujemo device negde da nastavimo. I evo ga, nešto mi se ovde pojavljuje i nažalost naopačke mi je sada, što apsolutno ne znam kako su uspeli da naprave, ali dobro. Da li je dobar kod? Ja sad treba da pritisnem ovde, ćemo da vidimo da li je gore, jeste. I idemo continue. I manje više, to je to. Dakle, napravit ćemo sada novi wallet. Neka se zove BTC, nije bitno. Na ekranu se pojavilo BTC, ja ću da kažem da.
I sada dobijemo instrukcije kako se koristi ovo, malo je to ne baš sjajno, ali dobro. Dakle, ovdje imate, mogu da podesim recimo password i sada ću ovdje da izaberem ABC, da bude A, recimo slovo, ponovo A, recimo 3 ili 4, ja ne znam koliko može, nije ni bitno. I onda ćemo da kažemo da smo završili. Idemo sad samo da ponovimo šifru. 1A, 2A, 3. i 4. A. Ovdje stisnemo da potvrdimo. To je to. Success. Odlično. Nije bilo toliko teško. Dobro. Zaključeno. Sad će vjerojatno da nam... Aha, evo ima neka animacija. Dobro. I sad, klasična priča, kad dođete do ovog dela, nemojte onako kao, bla, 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 nije bla, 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 nego pročitajte sve, ovo je da naravno razumete, ako ne sačuvate vaše podatke, da nema nazad. Tako da, to vam je kripto. Nema posla da zovete i da kukate, nego nestalo je, zato sami ste svoja banka. Treba da stavimo sada karticu, samo da vidim sa koje ovo strane ide, da li je ovako. Izgleda da jeste. To bi trebalo da je to insert to continue. Confirm today, da potvrdimo datu. Danas je, jeste, tačno. To je to. You have successfully created your backup. Tako da, vrlo jednostavno. Izgleda da ne moramo ni da pišemo reči, da nam je sve sada na ovoj kartici. Get. Puh, koliko dobro. Ovo nisam ni ja znao. Što je logično, pošto prvi put koristim ovaj wallet. Ali dobro. Ovo mi se baš sviđa. Kako jednostavno. Dakle, nemojte ovo da izgubite. Molim vas. Dakle, čuvajte. I to je u suštini to. Sad, imate naravno vaš ovde portfolio. Možete da koristite Bitcoin, da receive. Ono. Ovde je vaša neka adresa. Možete da prikažete punu adresu na uređaju. Neću sad to da pokazujem. Ali nema previše valuta i to je mali minus ovde. Imate, na primjer, brojna podešavanja, u kojim valutama da vam bude izražen vaš portfolio, da li će to da budu sad ovde dolari ili evri itd. Tako da to je jedan deo toga. Imate čak ovde i opcije da kupujete potencijalno kripto. Na primjer, hoćemo, ovo je cena, kažemo continue i ukucamo itd. i to je to. ETH, LTC i BTC ovde imamo, tako da to je na primjer to. Imate sad ovde informacije recimo o samoj aplikaciji, dakle imate više, znači nisu samo ove valute dostupne, možete da dodajete još. E sada, koji coini su podržani od strane voleta, možete pročitati na njihovoj stranici ovaj Cross Coins, dakle normalno ERC20 tokeni i ovde vam piše preko čega. Znači preko čega, što je jako bitno. Mnogi coini su podržani ako povežete recimo My Ether Wallet i onda mogu da vam se čuvaju. Neki mogu kroz samu aplikaciju kao što je Tether, što uopšte nije loše. Dakle, možda prebacite Tether i da vam se čuva na ovom walletu. Mislim da je to dobra opcija. I možete da sinhronizujete znači, vaš Ether Wallet sa ovim. I onda, na primjer, ako imate sredstva u My Ether Wallet aplikaciji, odnosno na sajtu, da sve tamo što radite morate da potvrdite preko hardware walleta, što je, jel te, najpametnije i najsigurnije. Tako da, eto, to vam je to što se tiče ovog walleta. Vrlo jednostavan, malo skuplji od konkurencije, ali eto, ko voli ovako neko rešenje, uopšte nije loše, radi, oni su dugo tu kao firma, kažem, prošli su već i nekoliko raznih ciklusa i marketa, tako da su za sada ok i pouzdani. Što ga tiče, ostavite like, ostavite komentar i vidimo se u sledećem klipu.